Kada profesionalac uđe u kuhinju Gastro Maestro, onda znate da vas očekuju delicije, ali one koje možete vrlo lako da napravite i vi kod kuće. Moj današnji gost i ja pravimo semifredo sa crnim keksom i pačiji file u sosu od suvih šljiva i vina. Zvuči možda komplikovano, ali ćemo vam pokazati da je istina zapravo potpuno drugačija. Današnji Gastro Maestro je Nenad Tomić, lični kuvar. Dobar dan, dobrodošao u emisiju Gastro Maestro. Dobar dan, Giovanni, pardon, slovo. Dobro, znači gleda se 3 muškarca i tetka. Pa, obavezno. O, dobro, hvala ti na tome. Pa dakle, znaš šta, ja mogu sad da skrstim ruke, ti si profesionalac i da ti prepustim čitavu kuhinju da radiš u stvari ono što smo se dogovorili. A emisiju? To ćeš ti, sve ćeš ti. Dogovoreno. Reci mi, molim te, lični kuvar, šta znači to? Lični kuvar, to znači bukvalno lični kuvar. Dolazim kod klijenata kući i mi spremamo sve. Donosimo namirnice, pripremamo večeru kao restoranu, serviramo, služimo, donosimo i vino ako zatreba. Na kraju večere spremimo tanjire, operemo sudove, raspravimo kuhinju, uradimo generalno čišćenje kuhinje, pokupimo smeće. Okrećite stan. Sve uradite. Pokupimo smeće i zahvalimo se ljudima, izađemo na vrata i to je to. Svaka ti čast. To je jedna super novina i super što se baviš tim. To je lepo. Pa jeste, u svetu je to inače već razvijeno odavno, tako da polako idemo i mi za svet. Malo da uđemo u taj svet, pa i sa tim stvarima i u kulinarstvu. Jesmo deo Evrope, ali da uđemo konačno u Evropu. Semifredo danas kao prvi recept pripremamo Nenad Tomić i ja. Nenade, šta ide kao prvi korak? Ovako, semifredo je, samo napravit ćemo kratak uvod ako nije problem. Semifredo je inače italijanski hladni kolač, taman za predstojeće letnje dane. On se služi hladan, malte ne stoji u zamrzivaču do samog serviranja. Imamo crni keks, mascarpone sir, slatku pavlaku, šećer u prahu, vanil, šećer i mleko. Dobro. Prvo ćemo, mogu tebe da zamolim. Svakako, tu sam, za sve što ti treba. Keks, da uzmemo da poređamo po kalupu. Aha, reci mi kako treba da se poređa, jel treba ovako jedan red ili sve ceo? Ukoliko može da stane 2 reda, bilo bi super. Može, idealno, može 2. Ali prethodno kalup, samo da kažemo gledalcima, da prethodno kalup opložimo sa PVC folijom, da bismo lakše mogli da izradimo kolač posle u zamrzivaču. I to je obavezno, ali tako? I to je pod obavezno. Dobro, evo, ja dakle stavljam ovaj crni keks, kako ti kažeš. Ja sam uzeo mascarpone. Dobro. Samo kašika mi. Kašika? Kašika, ja se izvinjam. Izvolite, šefe. Hvala. Dobro. I ovo se brzo priprema, jel da? Tako je, bukvalno za 10 minuta, što bi rekli, kolač je već u zamrzivaču. Pa fenomenalno. I koliko se onda na kraju steže? Pa trebamo jedno 3 do 4 sata. 3 do 4 sata. Tako je. Dobro. U činiju u kojoj ćemo da mutimo fil, sam ubacio mascarpone, sipam šećer u prahu. Jednostavnost ovog kolača je što sve ide u istom trenutku. I bukvalno se umuti i nema ništa, nije komplikovano, mnogo specijalno. Jasno. Tako da... Te kolače u principu i ne vrede. To su oni recepti koje najviše ljudi vole. Jednostavni recepti koji se brzo prave i to je to. Tako je. A pošto, izvini sad da te pitam, pošto ovo sad nije stalo do kraja, jel mogu da presečem jedan na pola pa... Možeš da presečeš po pola i to. I stavim na pola. I onda isto tako i sa strane. Znači isto ćemo i sa strane tako da idemo. Znači u stvari pravimo kao kalup. Tako je. Jel ti treba, u stvari jedan red će biti sasvim dovoljan ovog crnog keksa? Sasvim dovoljno će biti jedan red. Ja ću sipati mleko. Pa već mi se sviđa forma ovog kolača zato što vidim da će da izgleda dobro. Znaš. Ali evo šta ti je profesionalni kuvar, kako znate te male cake koje mi amateri ne znamo i evo, zato si tu, da nam pokažeš. Male tajne velikih majstora. Tako je, vrate. Sad ću ovo malko da sklonim, pošto takvu eleganciju, da ne bi uprskali. Sreća na tvojoj crnoj košulju neće ništa da se vidi. Apsolutno. Sreća te ovo crno i belo pa se slaže. Ali zato nas ljudi zovu, da se oni ne bi uprljali, da se ne bi osjećali na kuhinju, zato ljudi nas zovu. Normalno, o svemu razmišljaš. Tako je. Evo, dakle si inače... Ja sam rodom iz Užica. Iz Užica? I koje su ono reči koje vi imate obavezno? Ene, eve, ete i malko ćemo ovo da mutimo. Pa bravo.
Dobro, evo, ja sam ti obložio ovo. Kako se zove? Ja sam ti ovo obložio, pa sad ti vidiš šta ćeš. Ništa, ovo sada mutimo na laganoj, Aha. kako se zove, brzini, iz razloga tepeče Pavla kada se steže, da ne bi morali pored nas da zovete i molere. Srećom belo je, ali ne stavljaš ništa od obojenih stvari. Ništa, ukoliko neko voli, može da stavi i crveno, i borovnice. Unutra sad mogu da stave i borovnice. Vidiš, to je super fora, da. Da, ali mi ćemo sada da uzmemo keks, taj što je ostao, da izmrvimo i da ubacimo unutra sad kada ovo, evo vidi. Kako hoćeš da ga izmrvimo? Kako god, možete i tako, možete i rukom, kako god. Ovo je savršen kolač da se ljudi, da kažem, porodice, da se igraju zapravo sa decom. Aha. I da deci daju mašti na volju šta oni žele da ubace unutra. Mi smo uzeli crni keks jer eto, volimo keks. Tako je. Volimo slatko, a crni keks ja mislim da je trenutno jedan od najlepših kekseva kod nas. Jeste, hit je i ovaj... I mi pratimo modu. A znaš šta mi je super fora? Što sa tim crnim keksom, da ne spominjemo koja je marka u stvari crnog keksa, možeš da praviš one super saksije gde crni keks u stvari imitira zemlju. Tako je. Meni je to super fora. A onda ispod te zemlje stavljaš šta hoćeš. Pa mi pravimo žardinjeru. Pa bravo, Nenade. Žardinjeru. Evo ga. To je sasvim dovoljno. Može još jedna kašika ako nije problem. Aha, naravno. Ne znam da li se sjećaš one pesme 90-ih. Ne može ni utoka, ni mašinka, može samo kašika. Sjećaš se te? Ne znam, ali sviđa mi se. Pa evo, na kraju je to postalo i što bi rekli, kako se zove, istinite, dosta ljudi danas buše kašiku upravo iz razloga da ne bi bili kao... Ne bi bili. Dobro. A s obzirom da si iz kraja iz kog jesi, šta je tamo ono što je dobro, što i dalje i ti danas spremaš? Što kažeš, ovo je užički specijalitet, da se razvališ? Komplet lepin. Komplet lepa nego šta. Jesi jača, ali to ste vi navikli tamo dole, to je jako je jelo. Pa jeste. Ustanemo ujutru 8 sati, bude -5. Da. Jede se komplet lepinja. Pa onda u 12 sati kako je vreme bude +30, pa onda u 5 sati bude +16, pa onda opet uveč u 10 sati bude -5. Treba sve to čovjek da pretreba. Tako je. Ne, sad šalu na stranu. Zapravo komplet lepinja je osmišljena 20. godina prošlog već veka. Aha. Kao energija radnicima koji su tada radili po poljima, u njivama. Jer bukvalno čovjek kada ode u njivu, svaki čovjek gleda da uradi što više može. Jasno. I da što manje ide kući, da mu ta hrana ne oduzima mnogo vremena. Ali ono kad pojedeš, ono je kalorijska bomba. I zbog toga, zato što je Užice u tom trenutku bilo, ajde da kažem, u razvoju, jer je Užice do tada bilo još uvek malena turska kasaba. Da. Ostalo je dosta tog orijentalnog i onda su Užičani hrlili ka Evropi. Kao i cela tadašnja Jugoslavija već. I onda, da ne bi građevinci svaki čas silazili sa skela i tako dalje, onda komplet lepinja. Ili lepinja sa sve. Lepinja sa sve, da. To je drugi naziv. Ali u posljednje vreme su počele da se pojavljuju i razne varijante komplet lepinja sa pršutom, sa slaninom, sa repovima, sa... A u stvari osnova je? Osnova je jaje, pretop i kajmak. I to je sve? A da objasnimo, pretop, to je sok u pečenju. Genijalno. Ovo sad ide u zamrzivač, jel' tako? Ovo ide u zamrzivač i ovo zaboravljamo dok ne završimo sljedeće jelo. Pa bravo, Nenade. Ja mislim da mi odmah možemo da krenemo i na namirnice za ovaj semifredo sa crnim keksom, ali pre svega toga da pitamo neka zanimljiva pitanja Nenada. Se slažeš sa tim? Slažem se, mada u osnovnoj školi kad god bih imao tako neka brza pitanja, moji kući nisu bili srećni. Dobro, vidjet ćemo kakav će biti odgovor. Idemo odmah na pitanja.
Šta znači legirati? Legirati znači izgušnjavati čorbu sa belancom, brašnom ili pavlakom. Kako se zove naglo prženje na vreloj masnoći? Sotiranje. Na koje tvoje jelo si najponosniji? Užička šnicla sa žalfijom i kajmakom. Doterati ukus jelu ili drugačije? Jao. Asezonirati. Asezonirati. Kuvarstvo ili poslastičarstvo? Teško pitanje, ali kuvarstvo sa poslastičarstvom. Brantajg masa je masa za šta? Za princes krofne. Šta je gang? Gang to je deo u meniju koji odvaja hladno predjelo, toplo predjelo, glavno jelo. Najčudnije jelo koje si napravio? Ajkula. Kada frapiramo, šta zapravo radimo? Brzo hladimo namirnicu. Šta radiš kada ti jelo ne uspe? Mora da uspe. Nenad Tomić, lični kuvar, priprema drugo jelo u emisiji Gastro Maestro i ovo je zaista jedan specijalitet. U pitanju je pačiji file u sosu od suvih šljiva sa želijen, povrćem i u crnom vinu. Tako je. Sve sam pogodio. Jeste i u demiglasu. Aha. To je možda malko drugačije nešto, ajde da kažem, što nisu kod nas u domovima navikli. Aha. A to je zapravo fond od kostiju koji spada u osnovne fondove tople kuhinje i on se kuva 36 sati, verovali ili ne. Dobro. A reci mi, ja znam da u nekim velikim radnjama možemo da kupimo demiglas već gotovo. Može. To je demiglas u prahu, donesete kući, razmutite u vodi, imaju razmere na ambalaži, tako da nećete pogrešiti. Dobro. I ovaj sos može da se kombinuje u sve sosove, bukvalno u toploj kuhinji zapravo za toplo jelo. A reci mi jednu stvar, ako bismo izostavili demiglas sos sada u ovom trenutku, je li bi bila greška ili ne? Ne bi bila tolika greška. Zapravo demiglas će pojačati ukus pačetine, ali ukoliko ljudi ne voli toliki ukus intenzivne pačetine, onda mogu bez njega, pojačaju puter, malko više da se zaprži, da puter pusti svoju slatkoću, da se karamelizuje i onda nastaje ono što ćemo mi upravo njima pokazati. Odlično. Ja ti zagrevam koji tiganj prvo hoćeš. Prvo ćemo da zagrevamo levi tiganj sa poklopcem. Dobro. Obavezno poklopac, zato što pačiji file u sebi ima dosta masnoće. Dobro. To je sad fora. Sada ova pačetina u stvari ima dosta masti, jel tako, na ovoj jednoj strani i treba da je obradimo na neki način, jel tako? Tako je. Pošto pači ostanu ovako možda koje od peruške, to ćemo samo nožem da ovako malo odstranimo. I sad, pošto sva masnoća u pačinim fileu se nalazi, kao što vidite, ovde ispod kože. Baš je masno. Mi ćemo kožu ovako da zarežemo. Možemo ovako, a možemo i da bi nam to bilo dekorativnije, malko ovako u koso. Vidiš foru. I onda će da nam bude onako romboidna. Bravo. Ovako ćemo se isto, samo u drugom smeru. Bravo. Sad, ono što znam sigurno jeste da se u stvari pačetina kada se stavlja na tiganj stavlja na u stvari stranu koju? Na stranu gde je kožica, to je gde je masnoća i uopšte nije potrebno da se pleh tiganj ukoliko pečemo u redni. I to nije pogrešno da se naudje zato što patka ima toliko masnoću i ona će tokom prženja sve da pusti. Da, jasno. Ja sam ti zagrejao sad već ovde tiganj. Ovde imamo grill tiganj i možemo već polako da spuštamo patku na njega. Malko ćemo da posolimo samo pačiji file. Da. A on je stvarno specijalitet. I on mora da se priprema sa različitim sosovima. Ja sam recimo pripremao sos od borovnice sa pačetinom, pa onda recimo tu mogu i neki vrganji, neke šumske gljive, nešto što je... Mislim, može svašta. Može vrganji, može suvo voće svoje ide savršeno. Brusnica, kajsija. Sos od tartufa. Sos od tartufa bio. Što ga volim. A ljudi recimo misle da je sos od tartufa nešto ekskluzivno i skupa, a u stvari nam samo treba tartufata. Treba nam tartufata, ulje od tartufa iz razloga jer ljudi kod nas veruju da tartufi baš puno treba da se osjećaju. Da. Beli tartuf da. Ali crni se ne osjeća toliko. Tako je. U crnog čak stavljaju i arome da se osjeća jače u tartufatu. Tako je. Spustili smo pačiji file u tiganj. I uvek kada spuštate meso, trudite se da meso spuštate od sebe. Od sebe? Kako ne bi? Zašto? Kako ne bi ulje prsnulo, ukoliko već ima u tiganju. Ukoliko ima ulja.
da ne bi prestalo na nas i da se ne bi samo od sebe. Jel treba da pojačamo tu? Ako može da se pojača samo malo. Dobro. A mi imamo ovde još neke stvari. Crveni luk. Dobro. Ćemo da isečemo na rebarca. I sad pripremamo u stvari žilijan povrće, ako sam dobro shvatio. Ne, u ovo sada pripremamo sos za pačji file. Ovo sada što radimo, suve šljive, crveni luk, crno vino i demiglas, ćemo postepeno to dodajemo u pačetini kako bi napravili sos od suve šljive. O, dobro. Ajde da vidimo. Šta inače kada si lični kuvar, šta pripremaš sve? To me interesuje, to su od ne znam, od igle do lokomotive, od prilike, da. Bukvalno. To zavisi od budžeta? Zavisi od budžeta koji klijenti imaju, od Silvane do Nirvane. Silvana je najskuplja. Čovek, za sve Silvana je najskuplja. Šalim se sad šalu na stranu. Pripremamo sve zavisi od budžeta koji klijent odobri. Koje menije se dogovorimo sa njim. Tako da ima bukvalno od sušija pa do domaće trpeze. Suši isto praviš. A šta je tvoja, tebi recimo, omiljena kuhinja? Moja omiljena kuhinja je, pa ajde da kažem, italijanska i francuska. Pa dobro. Ovo je semifredo Italija. Francuska. Pačetina nema, francuska. Tako da, jeste iz Pekinga. Jeste, imaš pekinšku patku, imaš francusku patku, tačka. Nema šta. Tako. Suve šljive ćemo ovako malko da, ukoliko imaju košpe, izvadite košpe. Ukoliko vam dolazi na večer neko koga ne volite, slobodno stavite košpe. Dobro. Nećemo ih seći, nema potrebe. A kada bismo stavljali, recimo, sveže šljive, to ne bi bilo to. Znači, moraju da budu suve da bi bile slatke. Pa da bi bile slatke. Da. I iz još jednog razloga, to je, kad bismo stavili sveže, pošto kao i svako voće šljivu čini 70% voda, sva voda bi izašla i ostala bi ona ružna opna. Od prilike, da. Tako da to ne bi bilo to. Upravo. Ovo je to što nam treba. Što će reći, pačetina se peče, kako si rekao, nekih 10-ak minuta lagano, jer ovo ceniš da je na laganoj vatri? Pa cenim da je na laganoj vatri i već je počela pusta masnoću. Tako je. I evo, vidiš koliko je već ona... Može da se otvori, da pokažemo gledalcima. Samo pokrenite. Okrenut ćemo. I evo ga. To je to. Sad ću ja da uzmem da okrenem na drugu stranu. Aha, dobro. I kako miriš. Jer već mislim da je dobila zlatno-žutu boju sa... I ja mislim da je dobila. Kožica. I ja mislim da je dobila i generalno njoj treba možda malo više vremena nego piletini da se spremi. Sigurno. Da. Jer je čvrste meso, čvršća su vlakna i zbog toga treba više vremena da toplota prođe kroz nju. Jasno, pa da. Čak neće niko pogrešiti ukoliko pačetina, verovali ne, može da se služi i poluživa. Da kažemo medium pečena. Jel' tako? Medium rare? Tako. Pa to mi je u stvari i najlepše. Mada ne baš ono da curi krv, ali da bude recimo neki medium do well done. Pa, ja iskreno najviše volim medium rare kada jedem mesa, ali pačetina medium well... Mislim, biftek ne dolazi u obzir da bude išta se medium rare, recimo, ali pačetina, ali malo da je zapečena. Ona je već pustila svoju masnoću. Evo ga, vidi kako je lepa. Uzet ću ovako dvije viduške. Jer vidite zašto smo sekli onako na rogu. Bravo. A i videli ste još jednu stvar, ono što je Nenad uradio, dakle, nije probao meso viljuškom pa okrenuo, nego je okrenuo čitavo meso i to ima razlog zbog svega, je li tako? Da ne bi sokovi izlazili iz mesa. Tako je, jer je jako bitno da se svi sokovi... Pa nisam trebao ni dolaziti. Nisam trebao ni dolaziti. Sve znamo. Stavljamo, kada smo krenuli pačni file na drugu stranu koja nema kožice, stavili smo crveni luk sečen na rebarca i odmah ćemo sad ubaciti suve šljive. Odlično. Ovako, samo ćemo ih sad začeti. Uzet ćemo jednu kašiku. Ovako ćemo malo da izmešamo. Ovako smo napravili falku. Zašto ljudi nas mogu? Sve ovo posle očistimo i idemo. Sve se radi. Malo ćemo da posolimo. I u principu to ostavljamo sada da pusti svoje sokove. I to ćemo da ostavimo malko luk da se... Da se izlista i posle... Da, malko da se luk prodista, suve šljive da upiju aromu i da puste oni svoje, malko
Dobro, u redu je. Dodat ćemo za nekih 3 do 4 minuta crveno vino. I debiglas? Kada vino ispari, onda ćemo demi-glas. Aha, dobro. A za to vreme možemo da pravimo žilijen povrće, je li tako? Za to vreme ćemo da pravimo želijen povrće i da sredimo. Vidi ga kako sređuje sve čove. Je li tako i kod kuće svi kuvari? Se šališ stvarno? Ne, ozbiljno. Kod kuće i kuvaš i čistiš i sve? Dođem sa posla. Da. Spremam. I devojci da ostavim špore tufle. Nema šanse. Ne vredi, ne da. Ne može. Dobro, seckamo na žilijen u stvari povrće, žilijen su u stvari trakice. Žilijen su trakice, ako ćemo po tačnoj definiciji, žilijen su trakice sečene na veličinu 7 puta 1 cm. A znam to. Jesi pridržavaš stvarno toga? Pa, pravila su tu da se ruše. Naravno. Ovako, uzet ćemo jedan piler, koji verovatno, da kažem, ovi pileri su u posljednjih 10 godina tek u nas počeli da se pojavljuju. Da, ali su bili aktualni u svetu onoliko. Tako je. Da, i mi smo sad počeli tek da se pojavljaju kod nas, tako da, ali sa pilerom ćemo ispilirati ovako, da bi povrće bilo što šarenije. Većina ljudi bi ovo bacila, ali sve se ovo koristi. Je li tako? Da, sve se ovo iskoristi. Uzet ćemo prvo ovako patliđan. Dobro. Poređemo. Ja sam ti zagrejao ovde tiganj, da znaš. Hvala. Sad ćemo, mislim da me pačetina zove. Dobro. Smanjit ću je malo. Može. Za svaki slučaj da ne izgori. Poređamo ovako. Dobro. Jednu na drugu ovu trakicu. Dobro. I sečemo u kosu. Ili u šrek. Deco, Šrek nije crtani junak, ovo sad. Ne sečemo Šreka, nego sečemo u Šrek. Odlično. I onda dobiješ u stvari dugačke niti, dugački žilijen. I onda dobijamo žilijen. Nećemo sada... Nećemo meriti 7 puta 1, ali... Pa i to, a i nećemo brzo da ne bi bilo ostao sutra u blicu. Kuvar ko slobe ostao bez prsta. I eto ti gledanosti, odmah onolike. Ali nemoj, molim te. Pa upravo, zato ćemo sve polako. Ovako ćemo sve da stavimo. Isto ćemo i tikvicu. Aha. Dakle, od ovog povrća u principu koristimo samo koru. U principu samo koru, tako je. O, bravo. A ovo sve možemo da iskoristimo sutradan za neko jelo i sečemo na kockice, ratatuj, satara, štako, pinđu, šta ko voli. Ali je karakteristično zato što ovo sad koristimo samo koru. To nisam još do sada rekao sam pinđur, sad će dosta ljudi reći, a pinđur je zimi. Da, ali probajte da napravite topli pinđur. I to nek vam bude prilog za meso ili za piletinu ili za junetinu. A ovo mu dođe pinđur. Tikvica. I ovo sve što ostane, neka bude kao pinđur. Tako je. Tako je. Pačetina doziva. Pačetina doziva. Luk se karamelizovao. Suve šljive su pustile svoje arome. Kako izgleda, ljudi. Idemo sada crno vino. Crno vino preko. Crne oči. Crno vino. Ali valja je da se peva ozbiljno kutim. Meso to čuje i osjeća i vidi i onda bude mekanije i ukusnije. Kao isto sa biljkama. Naprimjer, ljudi koji se bave biljkama, oni kažu da... Pričaju sa njima. Da pričaju sa njima. Tako isto treba pričati sa hranom. Jel pričaš sa hranom? Da. I pevaš? Da. Dobro. Dobro. Koji ti je repertoar otprilike? Šta im pevaš? Od Silvane do Nirvane. Jao, dobro. Tako da, upravo, ali to je onaj začin koji se na kraju uvek dodaje, a to je ono što bi rekli malo ljubavi. Jer upravo to pričanje i to pevanje, to je ta ljubav koju treba svi da imamo prema hrani. Ali ti stvarno vidi se da voliš svoj posao, tu nema šta. I kad ga voliš toliko, onda ga sigurno i dobro radiš, tu nema šta. A i sad pokazuješ. Pa ja mislim da čovjek nije srećan ukoliko, ajde da kažem, nije s osobom koju voli i ne radi posao koji voli. Jer kad tad, da li na poslu ili kada izađe sa posla, uvek ima to ono, pa nisam baš srećan. Da si srećan na poslu i da se vrati, kad se vratiš kući, da si opet srećan. Ili na putu do kuće svratiš u kafanu. Pa si najsrećniji. Ali nas kuvara je, ajde da kažem, onaj hit Tome Zdravkovića, kafana je moja sudbina. To je kuvarska himna. Ti ne možeš da izbegneš to. Ti si kuvar pa si kuvar, nema. Šargarepu smo isto na želijen isekli. Aha. Jel treba da ti stavim nešto malo ulja ovde, jel sotiraš na ulju? Ništa, sad nek se dobro zagreje tiganj. Skroz dobro. Pa ćemo onda da sipamo povrće.
Pa ćemo tek onda ulje. Zašto? Zato što sad kad je vruć tiganj, ako sipamo ulje, puter će nam zagorjeti, a ukoliko je prevruć tiganj, ulje ima da se zapali i da bude posla i za... Stavljaš puter, stavit ćeš puter ili ulje? Stavit ću malko ulja i malo putera iz razloga da ne bi puter zagoreo. Dobro, imaš ovde puter, imaš ovde ulje i možemo polako da stavljamo i povrće u tiganj. Eto ga. Znači, to je to. 3 vrste povrća. 3 vrste povrća i mi ćemo iskoristiti i papriku. Malo paprike, ljuta paprika. Sad ćemo da probamo. Ovako ćemo malko. Nije previše, ja mislim. Pa nije, taman. Ovako ćemo malo da skinemo. Ali papriku nećemo da kao ovo ostalo. Jer ona je malo teža za... Sad ćemo ovako. S obzirom da si onako probao onu kocku, ovo će biti u redu ako probaš ljuto. Pa nije problem nikakav. Sad ćemo da... Usudi se ako smeš. Usudi se ako smeš. Ljuto. Ni da me dirne. Evo, sad počinje da rezi. Ali pošto vidim da imaš dosta mikrobilja, to ću da pokažem foru na kraju. Tiganj nam se zagrejao. Tiganj već gori, tako da moramo da radimo. Dobro. Malko ćemo sos, ovo ćemo da pomerimo. Dobro. Sad ćemo da sipamo ovde na brzinu demiglas. Demiglas, znači alkohol je ceo ispario, stavljamo demiglas. Tako je. Ukoliko neko nije siguran da mu je alkohol ispario, slobodno može da doda i prstohvat šećera, da ubije... I ubiće alkohol, tako? Tako je. Žilijen, to smo spremni, sve je spremno. Spremno sve. Sad ćemo opet da sipamo povrće. To ti je to. Kako miriše ovo, ljudi. Ovo je ludilo. Ako možeš, slobodno pojačaj. Dobro. Idemo malko ulja. Malo putera. Slobodno rukom, kao i ja. I sad ćemo ovo da vrtimo. I njemu treba zaista jako malo vremena, tako da se... Da unutra, da bude bukvalno al dente. Al dente. Spolja će da dobije koricu. To je minut i po do 2, ne više od toga. Pa evo, nećemo ga ni vraćati, može slobodno... Zato što je vreo tiganj. Da se ugasi ringla, pošto je vreo tiganj. Samo ćemo malo da posolimo. I praktično nama je ostalo sada u principu samo da serviramo oba jela. Evo tako, nakon što posoliš sve to, možemo da krenemo u serviranje. Tako je. Dobro, došlo je trenutak da pogledamo i recept za ovaj pačiji file i da onda idemo i da serviramo oba jela. Nenad Tomić, lični kuvar, dokazuje da je fantastičan u kulinarstvu, ali kakav je u pogađanju ukusa zatvorenih očiju, sad ćemo da vidimo. Samo odmah na početku da se ogradim, a i na kraju ću kad pola ispromašujem, a to je da sam imao koronu relativno skoro, tako da čula mi se još nisu radili. Dobro. Bar ja tako mislim. Bar ja tako mislim. Ajde da vidimo. Kojom rukom jedeš? Desno. Dobro. Ovo je kašikica i stavljaš u usta, pazi da pogodiš usta. Opa! Ovo je šta? Ovo mi se sviđa. Dobro. Samo ovo. Ovo smo mi svi do skoro stavljali na picu umjesto pelata i ovo je kečap. Tako je! Evo ga nešto fino. Daj mi ruku. Opet na kašikicu. Može? Može. Nije. Ne, nego u sredinu. A ovo je? Ovo ovako. Onako negde krajem novembra, meseca, to se redovno, to obično na selu onako se radi, kad se čvarci cede, pa ono što od njih onaj sokić ostane, to je svinjska mast. Bravo, majstore! Evo, ovo možeš da uzmeš prstima, evo sad ću da ti dodam. Evo, ovako, probaj sad ovo ovako. Da se prekrsti. Da se prekrsti. Šta je ovo?
Nešto slatko. Tako je, jedna biljka. Ovo je mak. Mak, ma bravo majstore, svaka čast. I evo ga, još jedna namirnica, daj mi ruku. Evo ga, ovdje stavi. Evo je. To je to. Ovo sam jeo za vreme korone svaki dan. Jer nisi ništa osjećao. Vratilo me na koronu, sjećam se kad sam koronu imao. Ja bih ovo rekao da je kockica za supu pileća. Ma bravo! Jel ti treba voda? Ne treba. Ne treba. I još jedna stvar, evo ga, ovo se sada pije, pazi, ovo je sada čaša. Da smo živi i zdravi. Da smo živi i zdravi. Ovo je malko. U pitanju je sos koji se stavlja čak i u neke koktele. Ja mislim da je ovo mi nešto, razmišljam sam između soja sosa ili Worcester sos. Worcester sos, skinny. Dobro, ovo je stativa, ali odbila se u god, tako da... Pa čekaj bre, tebi je korona u stvari izoštrila ukuse. Sve si pogodio odjednom. Pa izgleda se vratilo. Nije, da sam promašio, onda bi korona uticala sve ovako. Ovako je u redu. Prošla korona. Nenad Tomić, lični kuvar, danas napravio 2 fantastična jela. I evo vidite, ovdje ispred mene semifredo. Možete da pogledate, lepo se steglo. Stajalo je u frižideru koliko? Nekih 4 sata? 4 sata je stajalo. 4 sata, kasnije ćemo vam pokazati presek, ali sad ćemo da serviramo patku. Idemo brzo na pačiji file. Ajde. Isto sada nećemo da probadamo meso. Tako je, da ne bi izašao sok. Tako je. Ali... Stavit ćemo pačiji file malko, samo da odmori na dasci. A za to vreme ćemo prvo da serviramo želijen povrće. Dobro. Iskoristit ćemo mikrobilje iz razloga da bi mikrobilje pustilo toplotu i da bi pustilo svoje arome i da bi užarenili ovako ovo sve. Bravo. Znači stavio si grašak i stavio si šta je ovo? Grašak? Amarant. Da. Ovo ćemo da stavimo na dnu tanjira. Znači to je podloga u stvari za pačiji file. Tako je. Dobro. Jako mi je zanimljivo što je to u stvari zapravo samo kora. Samo kora, da. Jako je dobro. U kuhinji nema bacanja. Da. Tako je da bukvalno sve mora se iskoristiti. Pačiji file ćemo malko da pritisnemo. Kao što vidite, ono što sam rekao na početku oko ovih rombova. I sad ćemo pačiji file ovako da... I ovo je ono što smo htjeli da dobijemo. Da sečemo na taljatu. Tako je. Ono je rumeno iznutra. S polja je hrskavo, dobilo je lepu boju. Pogledaj kako ima lepu boju. To je to. To je upravo ono što hoćemo. Svaka čast. Ali umetnost je u stvari postići to da dobiješ unutra ovakvu boju i da se ja svi ću sokovi rukama. zadrže. Inače, ovo sečenje, kao što ste čuli, Nenada, zove se na taljate. Tako je. Biftek može da se seče na taljate, pačetina, šta god. Vidi ga, kako... Vidi ga. Kao na traci. Kao na traci. I ne samo to, nego ovo stvarno izgleda jako dobro. Jo, čoveč. Tako. Pa ne. Ovo da obrišemo. Savršeno. Da ljudi već ne idu, da ne misle da je krv. To nije krv, to su sokovi. Dobro. Zapravo ono kada ljudi kažu, neću krvavo, to nije krv. To su sokovi koji se nalaze u vlaknima. I vlakna se prilikom grejanja šire i onda pustaju sokove. Jasno. I sad stavljamo taj fantastični demiglas sos sa suvim šljivama. Tako je. Evo kako to izgleda kad dođe profesionalac. Sjajno. To, nećemo više Sjajno. I sad nam je ostalo samo semifredo. I sad ćemo samo malko da... Mali touch. Da, final touch. Da uveselimo tanjir. Malo cvetiće urbanih farmera. Tako je. Bravo. Malko sa biberom. Umetnička instalacija na kraju ispade. I malo peršuna. Malko peršuna.
To je to. Bravo. Prvo Izložba jelo može gotovo. da počne. Izložba može da počne, drugo jelo, samo da napravimo presek i da vidimo kako izgleda. Oštar nož, otvori se i dobijemo taj fantastični presek koji može da se vidi. Evo, ovako. Ne znam koja kamera gleda, ali evo okrenut ću prema ovoj kameri. Čoveče! Čoveče! Boži, meni se ovo baš jako sviđa. Drago mi je. Jesi zadovoljan? Prezadovoljan. Tako je. Što ti kažeš u jednom pitanju, kaže, šta radiš kad ti jelo ne uspe? Ne može da ne uspe. Mora da uspe. Mora da uspe. Tako da, najbitnije je biti iskoncentrisan, voleti svoj posao i raditi ono što se voli. Svaka ti čast. Hvala. Nenade, Drago. želim ti puno sreće u tvom poslu lični kuvar. Želim ti da praviš još mnogo ovakvih jela i da mi opet dođeš u emisiju Gastro Maestro. A možemo ovako samo sad pred kraj. Kad si cijelo dan ovako imaš snimanje i to sve, imaš goste, ne možeš da stigneš, ne možeš da poneseš studio, zovni mene, ja dolazim. Sve ćeš ti poneti. To je poklon ličnog kuvara za tebe. Care, hvala ti puno još jednom što si bio moj gost i hvala vama što ste nas pratili i danas, naravno, TV Doktor K1, obe televizije, svaki radni dan, Gastro Maestro, prijetno doviđenja.